i ova današnja sednica je bila vrlo efikasna, sprovedena na jedan demokratski način, sa puno diskusije i svakako jedna od najvažnijih tačaka je bio treći rebalans budžeta za ovu godinu i tu smo stvarno mogli da čujemo i gradonačelnika i zamenika gradonačelnika, naravno i opoziciju koja je imala svoje primedbe kao i uvek. Prosto da vam kažem, ja sam sama uživala slušajući obrazloženja i diskusiju i prosto sam bila ponosna i mislim da je velika stvar da grad Pirot ima ovakve ljude, tu pre svega mislim na gradonačelnika Vladana Vasića, koji ima viziju razvoja grada Pirota i koji ide ispred svog vremena. Tako da sledi ga ekipa ljudi koji su oko njega i uživala sam u toj diskusiji i o tom njegovom obraćanju. Naravno da smo doneli i niz važnih odluka koje su bitne za utvrđivanje poreza na imovinu za 2022. godinu i tu je načelnica finansija Ivana Malinović jako dobro to objasnila, tako da naši građani ne treba da budu zabrinuti, znači gde god je moglo spuštane su cene, negde će porez biti veći, a biće i situacije gde će porez biti manji, tako da građani stvarno ne treba da strahuju i komisija koja je dobro odradila ovaj posao koji je Skupština formirala prošle godine, upravo da vidimo kakva je situacija, da li može tu, pre svega zbog udaljenih sela, zbog ljudi koji ne obrađuju zemlju, a porezi su visoki, da se tu nešto učini, da se smanji i našlo se neko rešenje i one cene koje će biti, bit će stvarno minimalne.